I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video iz igre My Mom! Izović, ne znam, nekako sam se navukao na ovu igru, tako da, vjerojatno zato što sam, brate, ono, baš imao, kako bih to objasnio, znači, ono, baš sam imao kontakt sa developerom igre koji mi je čak i otkrio neke tajne u igri, pa mi je otprilike nešto još nagovestio u ovoj igri, jednostavno nekako se osjećam onako superiorno. Okej, u prošloj epizodi smo otključali smo Archera, hvala da ne kažem čemu. Otključali smo Archera. Imamo Mage-a, za ovog Mage-a trebam da ubijem ovog Shop Guardiana, ali to ne mogu sam, naravno to jedino kad bi skupio neku ekipicu pa da igramo. Ali nemam ekipicu, jebi ga. Okej, krećemo sa opet, znači, Knightom, pošto po meni to izgleda jedino pomože. Okej, opet smo dobili book koji se zove Book of Ice, Mom's Book, ili ti mamina knjiga. Nadam se da vam neće smetati ako čujete da nešto pijem, pijem mojito, ili mojito, koktel, kupio Maxiju, ima alkohol u sebi, tako da se nadam da se neću napiti dok igram ovu igru, tako da, znate već. Gut, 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 gut. Okej. Krećemo, prvo ćemo ajde dole. Čekaj bre, nisam uzao knjigu je. O bože. A, gdje ćete sad, bitches? Svi dole lezite. Lezi, lezi. Tako je. E, vidi, Mushrooms može da se... Uuu, če, neću da rizikujem ipak. Mushroomsi mogu da se uzimaju. To je baš lepo. Znati. Des poš. Sljedeći primaš ulti. Uiii! Još sam te zgnječio ko palačinkicu. Tako je, dobili smo Pink Potion. Koji ne znam šta radi. Okej, vidjet ću da brzo pređem ovdje. Fuck, 20 sam skinuo sebi. Nema veze, popit ću napitak. Dobit ću 20 nazad. Yeah! Opet imam napitak da dobijem 20 nazad. Fuck, skinuo mi 40. Ne mogu da verujem. Okej, ajde vidimo šta radi ovaj potion. Da ga popijemo na slepo. Mage boost. Okej, ne trebam. Aha, šta ćemo sad? Okej, ali moram na slepo da pijem napitke da bi dobio achievement, tako da neću to da diram, a ovdje ću da bacim bombaju. Puć! Tako je. Uzmemo ovu mapu, ne znam šta znači mapa, sad ćemo da imamo. Reveal the map. Okej, znači, otkrio mi celu mapu. Može. Otkrio sam celu mapu, super. Vidi ja što mi dalje stoji mi... Wow, stoji mi dalje ovo celo. Dobro. Uvidi ga, gde si sunce ti. Dođi vamo. Dođi lepcu da te pijem. Nemo da dižeš sekiru na mene. Sram te bilo. Ti ćeš sekiru na mene. Opa! Opet jedan, samo. Nemoj dizat sekiru na me! Hvala što si uništio kovčeg, čisto da ga ja ne gledam da vidim šta ima unutra. Dobro. Ima dole da se ide, neću dole. Idem u šop da vidim šta ima u šopu. Wow! Ima Beaver, ili ti Dabar. Deactive Shooting Traps, dobro, Wizard, ne treba mi. Lion, dobro, to možda uzmem. I Turtle. Decoy, Attacks Enemy, nemoj da njega napadaju, ne želim. Uzet ću bo... Tebe, vajo moj, dođe vamo, idemo, lavlje srce. Moram probao ove onda.
I sad idemo na tebe. Dođi mi ovamo. Tako je. Uništio sam ga mojim guzonima. Baš tako. Još jedan napitak koji ćemo popijemo na slepo. Ha, izbjegao sam ti. Još jedan napitak koji ćemo da popijemo na slepo. Čekaj prvo da popijemo stvarno napitak. Telefon. You see behind the door. Super! Šta radi ovi? Revolve the map. Ne treba mi kad već imam sve ovo. Okej. Šta se krije ovdje? 3 komada! Okej. A ovdje? Isto 3 komada. I bolje ću ovdje da proći. Fuck. Pogodio me. Fuck, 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 fuck. Imam pečurkice ovdje, da li da ih jedem ili da se otrujem? Full HP plus poison. 2B. Šta 2B? Šta 2B? Da, je, baš sam pitao ovog developera da li ove kosturske glavice nešto rade, on je rekao ne rade ništa, tako da nemo da se zajebete nešto. Mislim da pokušavate da mislite da je bug ili tako nešto. Juriš! Zajbove. Jesi me zezno, jesi me zezno, jesi srećan. Learn effect potion of scroll. Ajde da ga identifikujemo. Evo potion scroll. Aj, tučić. Nema veze, ajde, idemo gore. Čekaj! Ne, ne gore. See behind the door, ne. Pošto ja mislim da i dalje imam taj efekat. A ne, istekom je efekat. Onda ćemo da ga popijemo. Čekaj, vidi ovo brz. Samo sam jednog ubio. Mogu sam da dobijem nešto do jaja, brate. Dobio sam... RUN! Koji mi ne treba. Vidi ovo, šta će ti... Bože, ne možeš, ja trguješ sa ljudima. Ajde, dođi... U, fuck. Dođi da vas pobijem sve. Nek te ubije. To je zato što si mu udario. E. Joj! Goblinska sekirica! Ovo mene sekirica. Mačić. Morat ću ovako da idem. I da ga pokupim. Ali polako. Jej! Yeah. E, negdje sam ja mislim imao ključ, pa ga ni... ne, imam ključ kod sebe, čoveč. Ha! Money, money, money! E, treba. Money, money! In the rich man's hook. A šta ako uzmem ovo i primenim to? Blue scroll, lazy enemies, all enemies slow down. Če da uzmemo, treba će možda zbog bossa. Vidi koliko health imam, ja nisam ni primetio, čoveč. Fuck. Gucni, živeli. Ajde, ovako ćemo. Da pređemo. Dobro.
da gucneš i ovaj napitak, da imamo, imamo još negdje da smo ostavili napitak. Ne, čekaj, imamo još ova dva mjesta ovdje. Nije napitak tu, da imamo ovdje. Nije ni tu napitak. Kreću da uzmem pečurku svega mi. Realno. Uzmeš pečurku i car si. Eh, tu dobio sam poizen. Ne, proći ovaj. Uuu, what the fuck? Za ovog bossa već ne znam šta radi. A on se kotrlja. You're dead. Fuck, mrtav sam. Ovo je malo teži boss, čoveč. Nisam provalio za ovog bossa. Okej, to je bilo to, hvala vam što ste gledali, mi se vidimo u neko od narednih epizoda, ali eto, izgledali ste ovog bossa, uopšte nisam ni konstatovao, tako da se izrazim. Tako da, ko zna, možda on ima isto neku caku za ubijanje. I ne moram da uzem nešto jače, da njega roknem. Vidjet ćemo. Okej, to je bilo to, pozdrav od mene, ja vas... Pozdrav od mene, ja vas pozdravljam. Bože, šta sam ja upravo teo da izgovorim, strašno. Okej, to je bilo to. Ćao!